Zvali su ga nekad diplomata na steroidima. Bio je ministar spoljnih poslova Srbije, bio je predsedavajući Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Bio je predsednički kandidat, sada je predsednik Narodne stranke, česta meta tabloida, a ovog meseca je predsedavajući Saveza za Srbiju. Gospodin Vuk Jeremić, dobrodošli u naš studio. Hvala vam na pozivu. Danas ste u Leskovcu formirali lokalni odbor. Je li to novi odbor ili su izabran predsednik ili... Da, održana je osnivačka skupština gradskog odbora Narodne stranke u Leskovcu. Mi ovoga trenutka kao stranka imamo teritorijalnu pokrivenost na preko 70%. Srbije više od 100 teritorijalnih jedinica, ali u punom operativnom, zvaničnom smislu gradski odbor u Leskovcu je počeo da funkcioniše od nedelje. Ko je izabran za predsednika? Jovica Stanković je izabran za predsednika gradskog odbora Narodne stranke u Leskovcu. Koliko imate u Leskovcu članova? Znate li to otprilike kako je? Nekoliko stotina članova. Imamo otprilike, to je i broj članova koji je neophodan da bi se u formalnom smislu napravio odbor. Kada će u Nišu biti formiran gradski odbor? Ja se nadam vrlo skoro. Niš je poseban grad, drugi po značaju, drugi po veličini u celoj Srbiji i tu bi baš trebalo da napravimo pravu stvar, da izaberemo dobre ljude. Ovoga trenutka je vrlo aktivno povjereništvo koje imamo, a očekujem da ćemo napraviti taj formalni korak ka formiranju gradskog odbora u bliskoj budućnosti. U vezi povjereništva, vaš povjerenik u Nišu je Ljuba Kostić. On je bio izuzetno kritičan prema najavi ulaska Branislava Jovanovića u Savez za Srbiju, odnosno u Đilasovu novu stranku. Pa da li to iz Niša kreću neke pukotine u Savezu za Srbiju? I da li ste vi za stare političare ili za nove ljude? Znate kako, Narodna stranka je jedna politička organizacija koja ima pod jedan jasnu ideologiju, vrlo jasan plan i program, a jedna od vrednostnih stvari koje nas određuju, pored toga da mi smatramo da nacionalno i građansko i demokratsko nisu jedno drugima suprotstavljeni, i to da dajemo visok stepen lokalne autonomije odborima širom Srbije. Mi živimo u zemlji u kojoj je na vlasti danas režim koji je potpuno faraonskog karaktera i koji u kojem se jedan čovek pita za sve, pa i za lokalne teme u Nišu, kao što se pita i za diplomatiju i za to kako ćemo ekonomsku politiku voditi. Ja u takvu vrstu politike ne verujem. Narodna stranka je stranka u kojoj nije zabranjeno imati svoje mišljenje, u kojoj niko neće podneti političke konsekvence zbog toga što je opredeljeno ovako ili onako. Ali isto tako, postoje i stranački organi i stranačko odlučivanje. I Narodna stranka je donela odluku da osnuje, zajedno sa još nekoliko političkih partnera, Savez za Srbiju, pre nekoliko meseci. To je bilo prvo opoziciono političko ukrupnjivanje i okupljanje nakon jednog niza godina. Ono se pokazalo uspešno, kao jedna važna, uspešna etapa u ujedinjenju potpunom opozicionog fronta, koji danas dolazi u drugu fazu potpisivanjem sporazuma sa narodom. Verujem da isključivo kroz zajedničko angažovanje možemo uzdrmati ovaj režim. To je potreban, ne i dovoljan uslov da bi se režim promenio, da bi se sistem resetovao, a stvar za koju se Narodna stranka dodatno zalaže je da što je moguće više novih ljudi, novih snaga, novih lica dođe u politiku. Vidio sam jednu zamerku na Twitteru da je u Smederevskoj Palanci, čini mi se, bivši naprednjak i predsednik opštine kod vas u vašoj stranci. To nije tačno. Potpisan je sporazum sa narodom. Pre nekoliko dana, odnosno juče, je u Beogradu građani su potpisivali sporazum sa narodom. Ono što je pitanje i neka zamjerka je bila da li su građani trebali da daju sporazum, odnosno predloge, odnosno njihovi zahtjevi, pa tek onda da ide sporazum ili ovako da sporazum bude ponuđen direktno demonstrantima. Ja bih prosto pogledao to sa jedne
pokušao da sagledam to iz jedne malo šire slike. Imate nekoliko meseci poslednjih da građani protestuju na ulicama i da se očigledno probudila energija kod jednog sve većeg dela našeg naroda. S druge strane, da biste imali normalni život, uključujući i političku tranziciju ka nekom boljem sistemu, morate imati artikulisane političke ideje i zahteve. Bilo je neophodno uspostaviti most između građana koji protestuju i artikulisane političke ideje i zahteva. Sporazum sa narodom je taj most. Nije ga bilo lako napraviti jedan broj javnih ličnosti kao i jedan broj ljudi koji su angažovani u politici, uključujući lidera Saveza za Srbiju, je nedeljama radio na tome i na kraju smo došli do nečega što ja verujem da će biti u narednim mesecima zajednički okvir za delovanje i za koga će stati apsolutno svi. Naravno, svi oni koji žele promjene u Srbiji. Da. Kažete da se dugo radilo na njemu. On je za neke skup opštih mesta. Da li imate i operativni plan kako će se on izvesti po preuzimanju vlasti? Znate kako, ja se ne bih do kraja složio da je to skup opštih mesta. Narodna stranka koja je jedna od onih koji su pisali i pravili taj sporazum je recimo na nekim stvarima vrlo detaljno i konkretno insistirala. Jedno je pitanje lustracije, koje ja mislim da je neophodno u ovom društvu. Pod dva je pitanje donošenja zakona o poreklu imovine, pod čiji udar bi došli svi funkcioneri od 1990. godine do danas. I treća je stvar, recimo, osnivanje instituta specijalnog tužioca za visoku korupciju, koji bi bio u potpunosti zaštićen i nezavisan. Dao sam vam samo tri primjera od mnogih na kojima smo, konkretno mi iz Narodne stranke, insistirali i predložili, rekao bih, vrlo detaljna. A kako zamišljate ilustraciju? Ako bismo imali... Kao revanšizam ili kao... I recimo, pitanje je da li bi ljudi nastavili da se bave politikom, oni koji izgubili vlast? Mi prosto verujemo da oni koji su se duboko ogrešili o zakon i etiku na svojim rukovodećim mestima, a u ovom poslednjoj epizodi, ovoj naprednjačkoj epizodi je takvih bilo zaista mnogo, prosto njima više ne bi trebalo da bude mesta u javnom životu. Ne mislim, samo na poslednju epizodu, rekao sam od 1990. do danas, to neće biti ni lak, ni jednostavan proces, ali reset nam je neophodan. Ukoliko se ne pošalje poruka da je to potpuno neprihvatljivo i da će biti konsekvencije za zloupotrebu javnog položaja, bojim se da ćemo ponovo doći, odnosno da smo u opasnosti da i čak nakon promjene vlasti ponovo da tako nešto doći. Da, taj zakon nije uspeo 2003. kad je donet. Nije uspeo i zbog toga mislim da je to je jedan od razloga zbog čega su se vratili u javni život ljudi koji su ranije se teško grešili i o državu i o zajedničke interese i ponovo nas kao rezultat toga uvode u opasnosti isti oni ljudi koji su nas kroz tešku nesreću proveli tokom 90. godina. Kad smo kod 90. kakva je vaša ocena karaktera ovih protesta? Koji su to protesti s kojim bih uporedili iz 90. Ne bih pravio poređenja. Vremena se menjaju i potpuno su nove okolnosti. Novi je svet u kojem živimo. Nove su tehnologije. Novi su izazovi. U smislu predviđanja, da li je to 96. gde imaju 4 godine vlasti? Ja mislim da sve se u današnje vreme mnogo i bitno ubrzava. Tako da ja verujem da će da se ubrza i vreme između danas i momenta u kome dolazi do potpunog gubitka legitimiteta ove vlasti i promene poretka. A kakvo je vaše predviđanje, da li će biti izbora ove godine? Bez izbora ne možete smeniti. Znate kako, ja mislim da neće biti raspisivanja prevremenih izbora koji bi se odvili kao i ovi izbori što su se dešavali u poslednjih nekoliko godina. Neće biti tu
dakle, bilo kakvih izbora, a kada ih jednom bude, ti izbori će biti fer i pošteni i na njima ćemo pobediti. Da li je možda Pržinski sporazum iz Makedonije jedna od opcija za te poštene izbore? Pa ne bih sad pravio direktno poređenje sa bilo kojim konkretnim slučajem koje smo imali u regionu ili uopšte, ali pod ovakvim uslovima izbora neće biti. I na tome ćemo insistirati svi mi koji smo potpisali sporazum sa narodom. Niko od lidera Saveza za Srbiju se još nije pojavio na Bini na protestima. Pa kada će se to desiti? Da li postoji plan ili ćete sačekati da vas pozove? Pa nije, možda se niko nije pojavio. Ja mislim da jeste. Govorio je gospodin Borko Stefanović. Rekao bi, mislim da je na prvom govorio. Tada je čak i pokazao onu nesrećnu krvavu košulju svoju, zbog koje su inače ovi protesti krenuli. Savez za Srbiju inicirao pokretanje ovih protesta. Prvi bio u Kruševcu, pa je potom sa Kruševca je upućen poziv za Beograd, iz Beograda u sve gradove širom zemlje. Ja verujem da će biti vremena i za političare i za sve druge koji imaju šta na tom protestu da kažu, mi smo svi jedni od 5 miliona. I da, nek kažu da je to taktika, a neko da se krije, to je od Bine. Pa i ne bih rekao da su naročito dobronamerne takve kvalifikacije. Vi ste ovog meseca predsedavajući Savezom za Srbiju, najavili ste i intenziviranje kontakata sa međunarodnom zajednicom. Već je jedan takav kontakt uspostavljen pre nekog vremena. Šta vi očekujete od konkretno od Evropske unije? Pa kao prvo, mislim da je važno da se podsjetimo da na ovim prostorima Srbije, ako hoćete, ili na Balkanu, vlast nije uspostavljena niti menjena. Od Nemanjića do danas bez, ako ne, onda barem interesovanja međunarodne zajednice. Dakle, ne možete menjati stvari na Balkanu potpuno izvađeno iz konteksta međunarodnih kretanja i međunarodnih interesa. I zato je bilo jako važno urediti diplomatsko opštenje opozicije sa svetom. U poslednjih nekoliko godina tu je svako vukao na svoju vodenicu, svako imao odvojene sastanke sa strancima, radio svako na svoju ruku. I to, naravno, nije moglo imati bilo kakav rezultat. Savez za Srbiju je uredio, uozbiljio svoju diplomatsku komunikaciju sa svetom. Ja sam se na neki način potrudio, odnosno da napravio neku vrstu doprinosa tome, i danas kada predsedavam, u ovom mesecu kada predsedavam Savezom, za taj mesec predviđen je niz diplomatskih aktivnosti, od kojih je prva bila poseta Briselu. Ali mi imamo živu, sada uređenu diplomatsku komunikaciju i sa predstavnicima međunarodnih i organizacija i zemalja bitnih za Balkan ovde u Srbiji, odnosno u Beogradu, sa njihovim diplomatskim predstavnicima ih imamo. Pred nama je još nekoliko važnih poseta, i to ovog meseca. A verujem da... A koji su to poste? O njima ćemo govoriti nakon što se dese, zbog toga što naša vlast preko svojih zvaničnih diplomatskih predstavnika, koji ne bi trebali da budu predstavnici vlasti, već države, se bave antiopozicionim radom po predstavnicama širom sveta. Dakle, ambasadori Srbije se bave, da kažem, ocrnjivanjem opozicije i sprečavanjem kontakata i sastanaka opozicije u tim predstavnicama. To u normalnim zemljama, u demokratskim poredcima, prosto nije slučaj. Zbog toga ćemo o tim posetama govoriti nakon da što se dese. A ono što je važna razlika između danas i pre svega nekoliko nedelja ili meseci je to da međunarodna zajednica u Srbiji ima još jednog legitimnog sagovornika pored Aleksandra Vučića, a to je Savez za Srbiju. To do sada nije bio slučaj. To je jedna bitna razlika, bitna promena, koja nije dovoljna sama po sebi da donese promjene u Srbiji, ali bez nje se svakako ne može. Pretpostavljam šta vi njima kažete, ali šta oni vama kažu?
Jedan deo javnosti ovde je razočaran zašto Evropska unija nema tvrđi stav prema režimu Aleksandra Vučića. Pa nema ga zbog toga što ovog trenutka je Vučić neko koji ispunjava jedan dobar deo zahteva koji za Evropu predstavlja prioritet. Većina tih zahteva vezani su za Kosovo. A mislim da je Vučić predstavio i to prilično uspešno, rekao bih, u jednom broju svetskih prestonica i evropskih prestonica svoju spremnost da napravi korake vezane za Kosovo koje drugi ne bi bili spremni da naprave i to vezao za podršku načinu kojim vlada, a koji nije demokratski i za koji bi inače čovjek očekivao da Evropa ima određene zamjerke, glasnije zamjerke nego što trenutno ima. Ali istina je da je ovoga momenta za najveći broj međunarodnih činilaca koji su aktivni na Balkanu pitanje rješavanja Kosova mnogo važnije od svega drugog. U nekoj hipotetičkoj situaciji da li bi prihvatili članstvo u NATO, a da se srpska vojska vrati na Kosovo? Pa postavljate jedno vrlo hipotetičko pitanje. Ja sam protiv članstva u NATO i Narodna stranka je protiv članstva u NATO za Srbiju, protiv članstva u bilo kom vojnom savezu. Mi se zalažemo za vojnu neutralnost, a ovakva vrsta ponude i trgovine, ako hoćete, u realnom životu vrlo teško za zamisliti. A neke oko Saveza za Srbiju neke zamjerke su bile za nema eksplicitnog pro-EU stava, odnosno ulaska u Evropsku uniju. Vi ste rekli da tu postoje, da delite evropske vrednosti. Zalažemo se za... Zalažete se za evropske vrednosti. Ali koju bi politiku sprovodili? Učlanjenja, približavanja? Što se tiče Narodne stranke, a to je preovlađujući stav i u Savezu za Srbiju, mi bi, zalažući se za evropske vrednosti, ne bi dozvolili da ostane to samo na nekom deklarativnom nivou, kao što je slučaj sa današnjim režimom. Izgradnja evropskog društva u Srbiji podrazumeva usvajanje evropskih zakona, dostizanje konkretnih evropskih standarda i uređivanje zemlje kao što je ona uređena, uređivanje društva i zemlje kao što je to recimo u jednoj Češkoj danas koja je član Evropske unije i u Norveškoj koja nije. Mislim da se nalazimo pred ozbiljnim poslom da od ove zemlje napravimo zemlju koja je uređena kao evropska. To ne možemo uraditi sa ovim režimom. Kada ga budemo poslali u istoriju, Narodna stranka će se zalagati da u narednih 5, 7 ili 10 godina, koliko god nam bude to trebalo, promenimo Srbiju tako da ona izgleda kao evropska zemlja. Da, Evropska unija ima dosta problema i razlika. Da li ste vi bliži, recimo, Orbanu ili Makronu? Pa, znate kako, to je dosta nezahvalno identifikovati se sa bilo kim konkretno u političkom prostoru ako imate aspiraciju da vodite svoju zemlju. To je prosto nešto što je diplomatski neprimereno. Ali ja ne krijem da autokratski poredak i vrsta vlasti u kojoj je kult jednog čoveka nešto na čemu počiva sve ostalo. Ja ne krijem da je to meni prilično strano. A istini za volju, tu postoje bitne sličnosti između Viktora Orbana i Aleksandra Vučića. Vi ste bili dosta na meti tabloida, optuživani za različite stvari, za nekakvu međunarodnu korupciju, kako god. Došlo je onaj dopis iz američkog tužilaštva da ne postoji nikakva istraga protiv vas, niti da ste u postupku. Moje pitanje je da li ste se pokajali zbog tajminga povratka u politiku? Pa, iskreno da budem, kada bih sve stvari vraćao dve i više godine unazad,
u ono vreme kada sam odlučivao šta da radim nakon što umalo nisam izabran za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, to je bio oktobar 2016. godine, verovatno bi neke stvari drugačije uradio. Ali sad, šta je bilo? Bilo je, ja sam se čvrsto i nepromenljivo opredelio za to da učinim sve što je u mojoj moći da ovoj zemlji dođe do promene. I ja konkretno nisam zainteresovan da ponovo budem na nekoj visokoj funkciji. Predsjednik sam Narodne stranke, zato imam podršku ljudi koje izuzetno cenim i to mi je zaista dovoljno. Mislim da će Narodna stranka biti bitan akter i u samom sprovođenju te promene, u smislu obaranja režima, a posle toga i u vremenu koje dolazi. Ali ja lično nisam, da kažem, naročito zainteresovan za određene funkcije. I sad, kad bi se vratio dve godine unazad i kad bi ste postavili pitanje da li je bilo dobro kandidovati se za predsednika, mislim da ima mnogo, mnogo razloga da se sada napravi neka druga odluka. Da, i ona izjava vaša iz Niša o putu prema Prištini kao velikoalbanskom putu, da li bi to možda promenili sada? Pa znate kako, ja uvek jako čvrsto stojim iza stvari koje sam rekao. I priča o Velikoj Albaniji, ako je za ljude predstavljala neku apstrakciju pre dve godine, danas u Velikoj Albaniji vrlo otvoreno govore izabrani rukovodioci i Albanije i Kosova. Da, ali ovo je put. Ukoliko bi došao, pa da, ja verujem da postoje i putni pravci u Srbiji koji su nešto prioritetniji od toga koji se spominje. Vi ste već bili na vlasti u jednom periodu, sad je uvek su ona pitanja zašto niste ovo uradili, zašto niste ono uradili. Moje pitanje je, postoji li negde nešto što ste pogrešili i što znate da ste pogrešili? Pa mnogo toga. I rekli ovako. Pa mnogo toga, mnogo toga bih mogao svaki put kad se vratiš čovjek i kad razmisli. Naravno da bih mnogo puta mogao da uradi bolje. Ali ja obično ne govorim stvari koje ne mislim. Tako da, teško je posle toga vratiti se u to, možda danas drugačije mislite o nečemu. Možda vam je prosto promenjene okolnosti dovele do drugačijeg mišljenja po nekoj stvari, ali ja uvek govorim ono što zaista mislim. Kada biste preuzeli vlast Saveza Srbiju, šta običan čovek može da očekuje drugačije kad se probudi, kad uđe u autobus, kad krene na posao, za razliku od ove vlasti? Pa najvažnije je da da vlast više nikada ne sme biti u funkciji sami sebe, odnosno u funkciji koristi, ostvarivanja koristi onih koji ih vrše. Vlast u Srbiji kao i u nekim drugim, kao u drugim uređenim zemljama bi trebalo da postoji zbog ljudi, da postoji zbog građana. Vlast nije plen. Vlast nije životna prilika. Vlast nije nešto za što se grčevito držiš. Kada vlast počneš da shvataš na neki drugi način, tada sve počinje da izgleda drugačije od onih najosnovnijih stvari za običnog čoveka na ulici, pa do toga kako se baviš nekim visokim državnim i nacionalnim pitanjima. Hvala vam, gospodine Jeremiću, na gostovanju. Bila je emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.